16. septembra smo položili kamen temeljac. Pa, prenećemo i ubedićemo, da pomoćemo da... Prenesimo te ovaj prvi, nešto što stvarno na to bolje zna u momentima kada je neko drugi bio... Iako je grada socijalna, uopšte nema ništa socijalno, ne nema ništa. Odezo našem zahtjevu, podrška maksimalna. A Partizan za novu kraće vreme, već polako već dobio. Pa da. Pa bila rupa kad ste bili. A, bit će možda zrada. Pišemo, ali... Šta imamo sada? Jel idemo mi na radio? Da ne odemo u radio. Jednom telefonu za komu se to sve ljudi ovdje. Ali već i sad dolaze igre. A to ti gledaš?